Kad radimo obradu metala rezanjem, a posle obrade metala rezanjem, urezivanja navoja, narezivanja navoja ili bušenja, želimo da taj radni predmet cinkujemo ili presvučemo slojem eloksaže. Jako nam je važno da radna površina koju želimo tako da zaštitimo bude idealno suva, čista i odmašćena. U slučaju da za urezivanje navoja koristimo rezno ulje, imat ćemo izazov ako nam rezno ulje padne na radnu površinu zbog jakih aditiva koje ima, biće izazov, biće problem da skinemo to rezno ulje i da uradimo cinkovanje površine onako kako želimo. U slučaju kad posle obrade metala rezanjem želimo da zaštitimo površinu cinkovanjem ili eloksažom, predlažemo da se rezne ivice alata štite reznom penom. Rezna pena je artikal specijalno namenjen za zaštitu reznog alata ako ćemo posle rada sa ovim alatom radnu površinu da dalje odmašćujemo i da štitimo nekom od premaza. Rezna pena stvara sloj koji proizvodi mehuriće koji imaju zadatak da svojim mikroeksplozijama izbacuju špon sa mesta rezanja, a posle rada sa reznom penom ovaj sloj ćemo vrlo lagano ukloniti najjednostavnijim, najuniverzalnijim industrijskim odmašćivačima. Rezna pena se pakuje u bočice od 400 ml.